Pozdrav svima ljudi, Miha ovdje. Ljudi, brašno je video na mom kanalu, danas igram PUBG Mobile. To je kako radi PUBG. Žurio sam. Evo, našto novo, facecam. Prvi put. Evo, uzao sam svoj setnu maram. Kačket je tu. Idemo pa te chicken dinner. Malo pre, sam odigrao dva gejma. Mislim sad čitavo vrijeme da snimam. Igro sam igru. Nisam sve chicken dinerama, kako ja dosim chicken dinera kad sam 42. level. I desi se, nisam snimao, ha ha. Sada vam snimam, vidi se za gore. Very nice. Tiše. Što bio? Koliki mi je FPS? 500! Smanj se, 200, 84, vidi, šta je pička, tebe ću prvo, živamo, ne udaraj ljude, ne udaraj ljude, ne udaraj, šta bi, pejna, sad želite prvi put moj loot na sanfoku, vidi se Mjanar, Erangel. Imamo i novu, kako se zove na novom mapa, se zove Vikendi beta. Samo je beta, naravno, neće još izbaciti pravu verziju u januaru, ovo mem. Tek u martu će izbaciti pravu verziju. Sad. Zna dečka igrati u igricu. FPS 164, 48, 64, 100, 176, 132, ajde, 50, ne, skoro sam preletio P9, okrici, okrici, e tako, ko da padam sa istom strani, znamo se gdje ja idem, thank you very much, grafika, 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 učitaj, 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 gdje teksture, tooo, vidi ovog. Ne. E, jeb ga. Skoro sam umro. A zamisl. Jedan, dva hita i Stefan. Mrtav. Zamisl, klip traje 2 minuta. Kako bi to pogledao? Vidi. E, medkit. Znam što ga moram odmah iskoristiti. Ko kaže da ga moram iskoristiti od me? Thank you. Šta ćemo? Prošto je mene strah da ja ne umri. Ali kakav mi je skill, neću. Sutri pode, evo. Da imam mjesto ove male torbice. Imam ovako. 5. Okej. Ne! Ako neko bude rekao, ja Stefane, ti stoka nubara, ti ne znaš ni lutat normalno na sanhuku.
Prvo vidite moj broj killova u jednom gameu. I vidite moj broj killova svi zajedno gameova. Onda vam nešto recite. Znači, više od fucking 300... 300 killa, da. No. Ovo sam loot. Kad? Samo pas. Jebemti, mater. Ko je bilo to? Jedan mora. Da, neko je protrčao kroz ovu kuću. Pa nije opustiš je. Če je hangar? Ajde, idemo, kar je u hangar. Kopija muđe. Može. Is! Hvala, brate. Če čuje, če ne čuje. Sve je mrtvo luto. Čim je on onako... On je ovaj profi, ja sam mrtav lagano. Jedinako ja njega ne ubijem. Ako malo pre. I nije se snimilo. Nek' bude otvoren. Jaaa. Video. M4. Ovo je neka snimka. Prošli put sam čak i radio challenge. Bez M4-ke. To. To. Ostaćemo mi ovo dole. Pod nje da imam. Pušku su. Sa kog stupa. A! A šta je ovo, šta je ovo? Ne izađem sad na ovo sranje. Srce kontrolirao mi je. Aha. To je lutka. To. Zašto ovo nije Fortnite? Danas im i ovaj ovdje Tommy Gun. Ajde, ajde. Ja. Baterija, da znate, ljud, baterija. Stani mi je punjaš tu pri sebe. Ose pri sebe. Ko otvori ovo? QBU. E. Kada čujem 5000 koraka. Ne piše. Ne znam. 165. Če je? I trčim. Sam da vidim. Ko zna gdje će otići? Drži. Jo. Sam rekao. Uhoda. Evo ga. Svjetlo. Jes, imam QBUZ. Evo kuda nisam neko QBU. Sam ja njega. Mala dečko, vidio imam 5 bombi. Nestoj sam mirno. Mogu se kad ima kače. A ja tu kaču želim.
kure tardina mogućo. Sen malom kreši da sve što je fucking gledeš iz FPS. Stali. Nije. Koristim kako meni ovaj leti QBU. Kako mi je probao ga... Znači... Zašto im badmu? Kad treba kratko da traje, ne da ga idem 3 sata. Da se uploaduješ više. Pute. Na nekoga. Gdje? Gdje? Hit. Is that hit? Na to ideš. Eto me. Čekaj. Kom prst. Sad ide kamena. Da me napunio lovom. Daj se. Otkudo? Nije to daj, nije to daj. I ja sam budala. Dosta je bilo. Evo, prvi face game clip. Danas ste uživali, ako jeste, to ste bili like, share, subscribe. Mislim, sljedeći video MihaHD. I pozdrav.